kad smo ga vidjeli, Mili Teodoro i ja... Ma ne, prozio me, nego pri... Brate, zamisli Terzu, molim ti, dolazi lik, grbite se kad se random tamo, Terza. Ko? Moraš se pomeriš tim da je on hoće da ima, da ti Ma on je, ja sam njemu rekla, druže, ti ne može budeš tako blizak s nekim, to je kao... Brate, meni ti je lupo... meni su ljudi pričali ovdje, ovdje su se ljudi najstrašnije klali, vređali i tako dalje. Pa ne sede sad i ne piju kafe. Meni je... Tako je. Ni ona mene pljuvala, jebala mi cijelu porodicu, ja njoj. Nije to bila svađa, razumeš, sad ti ja se nadavamo za stolom. Duvaj ga, ti ne slažemo se oko nekog mišljenja, pa se razumeš? Meni je to užas. Tu, ja... ja sam ti rekao, to si dozvolila zato što... Tako je, pa naravno. I sad je vidio da možeš... Naravno. Sad je bukvalno u fazonu uslu. Naravno. Uzi, ja sam ravišan... Budi po mojim uslovima i to ti naravno. To. Naravno, ja sam ravišan da li njemu da kažem i onda što bi ja njemu govorila. Ja sam njemu to već rekla. Napravite haos ovdje. Da. Što je, onda se svađam, sad se pobijem, onda s njim vidim već da je u gasu. Da. Ne, sad kad bi se posvađala bi bi haos, ne, a i sutra bi opet bilo isto. Mrtva sam bolesna, što bi se ja svađala s njim? I sutra bi se pomirili opet napravili budalost. I šta da radi? Ne, i opet sam bolesna. Jer si zdrava, ne bi se svađala. Pa ne, nemam snage, bre, Uroša, druže, razumeš? Tebi ako je normalno, meni nije normalno, bre. Izaš tamo grljakaše, nije bitno da li ona, kogod da me proziva, druže, on to ide i radi, brate. On je tako meni navukao ovu bolesnicu kad se vratila. Da. On je, ova došla da se izvinjava njemu ili on njoj, nego šta, i on krenuo da priča s njom, druže. I ja se pobijem s njom kogu posle toga. Šta će meni tu u životu, druže? Ja, meni te stvari nisu normalne. Meni je okej okay da se, znaš, ti se pozvao s nekim, sad onako, neka svađa bez veze i sad vi ste okej, okay, ne pijete kafe. Kao recimo, ova, Milena i Žana, ovo je rekla da je dupljak, naduvao je na nominacijama, ostavi Ivana, naci se kurs, naci se, i sad piju, ne da piju kafe, nego su BFF. Okej, okay, prešle se to, ali nije mi normalno da, da ispijete kafe. A to je ono što sam ja rekla, oni su očekivali to da uradim s Teodorom. Da ja kažem Teodori, kurvo, droljo, šta radiš, to jer oni znaju da se ja ne slažem sa mišljenjem. Zato je meni stiglo pitanje, što si osudila Nitu Teodoru, ne. Ja sam rekla, Teodoru sam osudila, ali Teodora je moja drugarica. Šta trebam da kažem njoj, ko mi oni Aneli, Seljanko iz Kragujevca, Seljanko iz Dubrovnika i da se pomirim s njom i da mi se smeju. Da se pomirim s njom, da mi govore, ti si rekla Teodori da je kurva. Pa ja nisam budala, druže, ja znam što oni hoće. Što bi ja govorila nešto što ja ne osjećam potrebu? Jeste, baš što ja isto pričam s Teodorom i sa civilkama. Da pezgledam da je...